svakom slučaju neko gubi. Neko mora da izgubi, a ti ne mariš da budeš taj. Odavno. Tako da to neće se desiti, ja nisam završila se još, nisam završila što sam htjela da kažem. Parina, sneg, kiša, ali on zna da sam ja duhom uvek pored njega među onim prečkama. Stativama. Sad stativama ili prečkama, sledujem. Sedi sam tu na sezu. Jozef mi je sa turneje u Južnoj Americi svakoga dana slao razglednice ljubavi. Žao mi je što usled svojih intelektualnih napora nisi ovde sada sa mnom. Kis, kis? Tu si! Dođi sutra. Jel vidiš šta si mi uradio? Jel vidiš šta si mi napravio? Kog volim, moram da ubijam!